Pozdrav svima ljudi, moje ime je Mikser. A vi gledate, znači, kako to sada vam kažem, znači, neki otprilike, kao čest opening, samo što ću otvoriti jedan čest i odigrati možda neki battle, da epizoda ne bi bila toliko kratka, tako da, ajde, mi da otvorimo taj čest. Znači, Giant čest je u pitanju, i ovo to odigrat ćemo, možda da otvorimo i taj Crown čest. Tako da neću da čekam 5 minuta bez veze. Idemo. 1637 golda, dobro. 4 ja izgledamo. 22 i neki epik. Wow. Možemo da upgradeujemo Royal Giant na level 9. Oh my god. Da, vidite facecam. Kao što je moguće da se vidi. Ajmo sad da vidimo. Da, učimo jedan battle. Vidite, ja sam Arena 8. Znači, nešto nije bilo dugo videa. Imao sam nekih problema. Tako da... nisam mogao ništa da snimim. Ali izvinjavam se zbog toga, da ću se od sebe da bude što više videa u nekih dana. Možda čak i dva po danu. Vidjet ćemo još. Tako da, svakako hvala svima koji me, svima koji su subscribe-ovani na moj kanal, pošto mi jako znači i eto. Tako da, ajmo sad mi da se prebacimo na battle. Trenutno smo u nekoj malo prednosti, otprilike. Sad više nismo u preznosti. Sada da bacimo ovde. Hog Rider. Mislim da nema nikakav skeleton army. Da, nema. Odlična stvar kad imate ovaj svizarda protiv ovog drugog ako napada. I dokrećite samo njega nekom drugom trupom. To je isto jako dobra stvar kod ovog. Kod te kartice. Onda ovako da završi. Završi ga. Tako je. O sad. U, možda nisam trebao da bacim. Pa da. Tačno sam znao da će ovo da se desi. Ajmo kili. To. Ode Valkyrie. Nisam htio da bacam My Spirit zato što ima... stvarno mogao sam. Da, mogao sam. Definitivno sam mogao da bacim. Sam malo glupo odreagovao. Evo me sad. Rešim. Aj sad, dva iz Wizarda. Of the night. Sad idemo Hog. Da rešavamo ovde. Hog će da reši, naravno. That is it. To je to, znači, otvorit ćemo veliki crown chest. Vjerovali vi ili ne. Da otvorimo crown chest. To je to. To je to, ljudi, znači idemo na crown chest. Očekujem neku dobru karticu. Daće Bog. Makar epic. Moćemo ovako malo. Idemo. 510 golda, 4 gema, 3 royal gianta, okej, bit će epic, klon, bili smo klon spell, mi smo bili klon spell, u crown chest, wow, stvarno wow, dobili smo klon. Cool. Ovo je stvarno dobro.
Nisam još ušao u neki klan, dajte mi neku ideju, pošto nema nekog dobrog klana nigde. Tako da, dobro ljudi, to bi bilo to, što se tiče ove epizode. Hvala svima koji su pogledali ovaj video, nek ostave like, share i subscribe. Puno bi mi značilo, joj, kako sam ja ovde. Ja smo dobili klon spell. Toliko mi je trebalo. Tako da je dobro, znači to bi bilo to što se tiče epizode. Hvala što ste pogledali, ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!